Kako ćete da rešite saobraćaj onih ljudi koji ne žele da idu peške, tih 2 ili 3 kilometra u toj pešačkoj zoni? Pešačka zona nije neka novost. Dakle, pešačke zone postoje svugde u svetu i način na koji se to rešava je već proveren i na neki način mi tu nemamo, ne treba ništa da izmišljamo novo. Urađena je jedna studija, saobraćajna studija, koja je dala sve šta treba da se uradi paralelno sa širenjem pešačke zone. Zbog toga je garaža na Obilićevom vencu dobila 200 novih parking mesta. Zbog toga je shopping centar u Rajićevoj danas ima 450 parking mesta, gde mi praktično oko pešačke zone na obodima imamo 650 parking mesta, a ukinuto je negde oko 200 parking mesta sa tih pešačkih površina. Takođe, napravljen je model da se, i na tome se trenutno radi u Sekretarijatu za saobraćaj, da se kada se postave potapajući stubići koji su u projektu i koji se, nadamo se, u narednih mesec dana tu i postavljaju, dakle da se kontrolisano ulazi u određenim intervalima u toku dana u pešačku zonu i da u tim intervalima može da se vrši snabdevanje ili eventualno ako se rade neke rekonstrukcije stanova i tako dalje. Takođe, stanari koji žive u okviru pešačke zone dobili su posebne povlastice za parkiranje u garaži. Treća stvar je, sledeće godine dobijamo elektroautomobile, odnosno to su kao mali autobusi sa po nekoliko mesta i sa prtljažnikom koji će cirkulisati po pešačkoj zoni non stop od ujutru do uveče, ne noću, i koji će pružati jedan dodatni komfort ljudima koji žive u pešačkoj zoni, a koji možda vraćaju se sa pijace ili sa nekog putovanja i tako dalje. Tu su neki koferi, tu je neka nelagodnost, dakle ne možete da uživate u šetnji u tom momentu. Dakle, za te slučajeve imaćemo 2 ili 3 vozila koje će stalno tu da cirkulišu. To je sistem koji recimo Ljubljana uvela pre nekoliko godina i koji se pokazao veoma efikasnim i upravo zbog toga smo mi od njih i preuzeli taj model komunikacije. Takođe, ono što je veoma važno da se zna je da neće sve ulice u pešačkoj zoni biti samo za pešake. Dakle, ulica Carice Milice, Gračanička, ulica Čubrina, Ivanbegova. Dakle, to su ulice koje će i dalje imati saobraćaj, ali taj saobraćaj neće biti ovako intenzivan kao što je on danas, jer prosto neće biti potrebe za time, nego će to biti saobraćaj koji upravo služi za opsluživanje pešačke zone. Tako da, i pored svega toga, vodilo se računa o hitnoj pomoći, o vatrogascima, dakle, ti stubići koji se budu postavljali okolo, oni se postavljaju uz saglasnost protivpožarne policije i oni u svakom momentu imaju te specijalne ključeve kojima mogu da uđu u pešačku zonu i da intervenišu.